Uroš Čertić, aktuelni učesnik šeste sezone Zadruge, danas je pobesneo na Branislava Radonića Brendona, jer ga je uhvatio kako krade. Podsjetimo, svi zadrugari su optužili Uroša da krade po Beloj kući, a sada je ustanovljeno drugačije. Uroš je toliko bio besan da je otišao i pušio cigarete u pušionici, a Brendon je došao da se pravda kako je bio gladan. U jednom trenutku Uroš je jako zalupio vrata, ispred kojih je stajao Brendon skoro pa na pragu, ne obazirući se da bi mogao da ga udari. Da je Brendon bio malo bliže, sigurno bi završio sa udarcem, a Uroš bi bio diskvalifikovan zbog nasilja, iako u tom trenutku besa možda to nije hteo da uradi. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.